Pre 1000 godina celokupna medicina bila je alternativna. Konvencionalna medicina tada nije postojala. Ajurveda, drevna indijska nauka o životu i zdravlju, najstarija je medicina na svetu. Ona uključuje primjenu lekovitih biljaka, masažu, čišćenje organizma, nauku o prehrani, čak i hirurgiju. Efikasno je lečila mnoge bolesti. Ajurvedska medicina se još uvijek primenjuje u Indiji, a sada je postala popularna i na zapadu. Indijski iscelitelji pre početka lečenja bolesne osobe uzimaju u obzir celokupnu sliku, emocionalnu, fizičku i duhovnu. U Severnoj Americi narodni iscelitelji su koristili i filozofiju i religiju. Koncept alternativne medicine je puno dublji od uzimanja lekova i od lečenja fizičkog problema na koji se usred sređuje konvencionalna medicina. Za bavljenje alternativnom medicinom, ali na ozbiljan, ne šarlatanski način, nije potreban fakultet. To se ume, zna i osjeća iz nekih, ko zna kojih, posebnih razloga. Takva je naša sagovornica Branka Vučić. Gospođa Branka, prelepo je ovde, ali vi niste sad, mnogo ranije ste shvatili da je priroda mnogo moćna. Pa jeste, ja sam od uvek volila nekako prirodu i mir i tišinu i uopšte sve nešto što je bogom dano, što se kaže, što nije mnogo zavisno od tehnike i eto, volim prirodu. Volite da živite u njoj, ali prirodu, kad ste počeli prirodu da koristite u humane svrhe? Pa pre 14 godina, kad sam ja imala veliki zdravstveni problem koji nisam mogla nikako da otklonim i onda sam krenula tako sa čajima i eto, hvala Bogu, pomoglo je meni, pa posle i drugima. Šta je to bilo? Ja sam imala veliki problem sa pritiskom, sa strahovima, sa fobijama, znači imala sam stomačnih problema. Nakon svih mogućih urađenih analiza bilo je sve kao u redu, ali meni nije bilo dobro. I onda je komšinica rekla da probam sa čajima, dala mi neke knjige, ja po tim knjigama kupila čajeve u zdravoj hrani, skuvala, pila 5 dana i nikad više pritisak 230-130, ni zatvor, ni strahovi, ni fobije. Znači ja sam bila beznadežan slučaj u 34 godine. I onda kako, zašto ste onda krenuli da radite čajeve, da ih pripremate za druge, da pomažete drugima? Pa imala sam u komšiluku slučaj komšije koji je imao šećer 18, profesionalni vozač u pitanju, onda sam ja njemu isto skuvala, napravila te mešavinu. On je vrlo brzo skinuo taj šećer, posle je moj brat imao problema sa venama, znači baš su bile rane na nogama, pa sam napravila njemu za vene, pa je on to sanirao i njegova koleginica je imala sina koji je rođen sa astmom, refusom bubrega i sa ekcemom. To je taj mali Simon po kome se sad i zovu čajevi. Ja sam napravila za njega, znači čajeve, meleme, mali se za 10 dana očistio, evo i dan danas se više to ne vraća. I kad sam uradila analizu u higijenskom zavodu, tražili su da se zove nekako taj čaj, taj melem, i onda je meni to bilo simpatično, taj mali Simon i njegovo ime, i ja sam rekla da se zove Simonov čaj, Simonov ulje, i tako je to krenulo. E, vi sad spominjete mnoge bolesti koje leče vaši čajevi, ali nekako meni u glavi se sve o čemu god da pričamo vrti ta nesrećna kandida. Pa ne vrti se samo vama u glavi. I da znate da se od kandide i vrti u glavi, znači ona pravi te vrtoglavice, zujenje ušima, variranje pritiska, nekom zatvor, nekom proliv. Mala deca ne govore, čak ima dijagnoza autizma, čak i epinapadi mogu da budu izazvani kandidom. I ovaj, čajevi pomažu. Stvar u tome, znači taj moj čaj za kandidu nije samo za kandidu, to je čaj za jačanje imuniteta. Ja obično ovako kažem, naš organizam je jedna vojska, bolest je druga vojska. Koja vojska bude jača, ta će da pobedi, šta god da je to u pitanju. Znači, nema neizlečivih bolesti, samo neizlečivih ljudi. Tako da ja sa mojim čajima potpomažem rad organizma. Znači, jačam imunitet i onda jednostavno organizam dobije tu snagu i krene u borbu sa bolešću. I koja bolest, i kad se radi o toj kandidi, ja uvijek kažem ljudima prvih 2-3 dana, urnebes, ratno stanje po stomaku, to je bitka između čaja i melema. Ko me je poslušao, znači i isključivo bez dijete. Ja zahtevam da se ne drži dijeta, jer koja je svrha lečenja ako ste vi na dijeti? I čak i oni koji drže dijetu, čim počnu da jedu normalno, opet imaju problem. Zato se piju čajevi koji čiste creva, revitalizuju, jačaju imunitet. Čaj je zadužen da reši problem sa hranom, pošto obično kažu ne sme slatko, ne sme belo brašno, ne sme ovo, ne sme ono. Ja kažem sve se jede i pije, samo se čaj ne pije, i ja sam protivnik probiotskih jogurta, jer to je hemija, a ja se borim za prirodni život. Kažite mi, šta je u ovom poslu za vas najveća sreća?
Za mene je najveća sreća to kad mi se ljudi jave, kad kažu ili me sretnu na ulici ili kad dođu pa kažu nekome koji je to došao kod mene, ali malo je nepoverljivi kad kaže pa moja beba je pila i super je. Ili eto tako kad vidim nekog kog izlečim. Jer pare su prolazna stvar, znate. Treba, ja obično kažem kad neki ljudi kažu, iznenade se tim mojim ponašanjem, jer ja često dajem tako i nekad znam i da dajem i čajeve i bez pare i često to radim. Ja samo kažem, samo bi trebalo da živimo ono, po 10 Božjih zapovesti, nikakvih problema u životu ne bi imali. Znači, najteže je biti čovjek. Često spominjete Boga. Ja verujem u Boga. Ja ne verujem u mnogo toliko u ljude, ali u Boga verujem i verujem da postoji neki zakon i neka sila koja rukovodi sa nama, ali, znate, nekad neko okrene se na loš put, ali treba uvijek da sednemo i da kažemo da sve što radimo, sebi radimo. Znate, ja imam takvo razmišljanje što ne želim da neko uradi meni, neću ni ja da radim drugome i ja mislim da ima neko ko je nadležan da sve ili plati ili naplati. A priroda je dar Božji. Da. Za Branku je Bog priroda, poštovanje njenih zakona i pravila, a priroda, kaže, nikada ne greši, treba je samo slediti i verovati joj. Tada je njena isceliteljska moć najsnažnija, a čovek poput nje je tu samo da pomogne i ona to čini.